Stara gospa reko, možda ti ne pristaje to ime zbog tvoje snažne oseke i plime. Kada bi postojalo takmičenje, kad kriterijum starost bi bila, ti bi bila prva, kao suvašljiva. Zar da starom nazivam drevno, zapadno znamenje, koja sama donosi nam brodove i odvratne zujeće stvorove i treba da se smatra podvigom među tvojim prostranstvima pokušati naći Avalon. Plemenita si dovoljno da otvoriš srdašce, da prihvatiš to što izgled ti narušava tog dugog gvožđa parče, ali protok tebe stati neće. Odvažno sa tvoje strane je nositi tragove rđe i ostatke krđe, ali ne ostaješ bez nade i bacaš ih niz vodopade. Zato baš laganja je dosta. Smela ti si više nego stara gospa. Zato kad bi postojalo ime za reku koja tako lepo škripi, koja se vijuga po dolini, tada slogovi bi se sami spojili. Ime koje niz jezik klizi, kao tvoji studeni svodovi. Zvao bih te prosto Mississippi. Kristalno je jasno da si nas zaboravio nečasno. Hoćeš bis? Nećeš bis? Molim te, nemoj, bilo je dosta. Treba li da ubacim ples? Još neku strofu? Imam ja još došta u rukavu. Nemoj svima da ubiješ ljubav za pozorište. Mislim da osmatrači ne bi trebalo da prave toliku graju. Ajde, siđi vamo i lopatu u ruke. Avaj, Miss Biber, ja sam proklet, osuđen na ove mlitave ruke. Zato radim šta mogu. Ja sam tu da vas... Da vas oraspoložim. A ovaj zalogajčić je tu da fizikališe. Gle ga kako predano kopa, rudar mali. Elem, jesmo li za rapsodiju? U demolu za dušu. Dobro, ako nećeš da nam pomogneš, bit ćeš nam dobar otirač. Rocky! Mislim da sam naša... Jel to to? Ako nije ima da se izobjašnjavamo porodici... Hrvoja Herakovića? Šta to bi? Šta se to čulo? To su neumorni duhovi. Prolazimo kroz njihovu teritoriju. Aj naleti ako smeš ti nesveti đavole! Nedostaje mi mama sad. Šta? Ne prizivaj! Prokletinja jedna samo bi nas putavala! Znam. A, Pegice, nemoj mi reći da ne uživaš dok se ovde šepuriš pred onom vrtirepkom iza. Nebesa, već pomislih da se to tvoja mama čuje. Evo zašto se ne ide na iskopavanje grobova. Gde uznemiravaš duhove? U šta sam se uvalio? Iskuliraj, rođo. Smirili su se ti duhovi. Obrni, okreni i Topalović su radili ovo i gore. I šta je bilo s kućom? Zapalili su je. To sad nije bitno, Pegice. Da te vidim kakav si sa štanglom u rukama. Tečno zlato. Dar od Dionisa lično. Ili kad se prevede, kanadski viski. Mi smo pijane budale, mi smo pijane... Ajde malo da požurimo. Ja ću upaliti kola. Pijane budale, to smo mi. Nemoj paliti farove, budimo oprezni. Da, naravno, isto kao što smo i do sad bili.
Nemoj da se zagubi negde! Sve mora biti tu za misma! Istraga! Gde ti ona lampa kad nam treba, Miss Bieber? Duhovi ima da nas otresu s nogu! Evo ga, imam je. Nemoj da me treseš za nogu, nisi duh! Šta ću kad ne vidim? Eno je tamo! Dosta je! Skidaj se s mene, Rocky! Prekini! Stani! Kako molim? Večeras su nam zapali ovi živakni. Da, se bon, Potera je najbolji deo. Uskačite! Ajde, brzo, brzo! Nemojte da odugovlačimo ovo. Kraj je nebitno. Moramo se i drugim poslovima posvetiti. Tako je, ali oni neće biti ni upola zabavni ko ovaj. Moramo da proverimo konkurenciju. I da su šarlatani znaju da idu na živce. Alo! Gde si naučila tako da voziš? Nisam! Šta bre nisi? Učila da vozim! Pa toliko si očina si zbunila protivnike! Alvera! Zbune ih, zbune! Derane moj! Sad ćeš ti malo da puškaraš! Ne. Da! Ne. Nemoj da se stidiš! Izvedi nam neku simfoniju! Majko mila! Šta se događa tamo iza? Dobro, a ko je ovaj? Ovaj mora da im je mamac. Ti pošao, nemoj! Mislim da sam progutao muvu. Dobio si debelu muvu za večeru. Blago tebi. Jo, samo parče stakla. Krajnji neprofesionalizam. Šta ćeš, imaju više municije nego što sam očekivao. Hoćeš da preuzmeš volan? Ne bih. Pogotovo jer smo zbog vas ostali bez šofer šajbne. O, ako mi nemamo pojmu zašto ti ne uradiš nešto onda šer? Ili treba da se brinemo da se ne raspekmeziš zbog starih dana? Šta sad? Prikoči! Skreni ovde, teraj levo! Šta? Gde da teram? Pusti me! me! Razmišljaj! Ovde nema kuda levo! Osloni se na mačku, Miss Bieber! Ne mogu da vozim! Je li gotovo sad? Šta misliš, jesmo bezbedni? Izvini, oprosti. Nisam hteo. Samo je jako to gori vatra puna plamatu. Ispod haube. Hladnjak!
Вруće! O, svet nam pruža čudesne stvari. Samo fali karta da se ukrcamo. Onda i neki izvoli, dobite svoju kartu, zgrabite kokice, gledajte najluđe kaskadera na slonu koji baca plavene baklje u vis. Dakle, ponestaje mi i rukava i ideja. Motor je i dalje pregrijan, nemam pojma Rekla si da ovde negde ima pištolj. Jedan je uvek zavučen u sedište. Pa, to jeste nekakav pištolj. Ja ću ih odvući, ti pokreni kola. Molim te. Ovo će još duže da traje ako ih raštarkate. Ko je tebe operisao od zabave? Onog ću ja da sredim, onesposobite im vozilo. A, miša mu! Gde si, bre? Ne! 4, 5, 6. Bonsoir, mes amis. Ko je to nama došao? Brate, to je debel par excellence. Iznenada cirkus i sve je sad življe! Vodi ga pajac, stvorenje jedno divlje! Dođite, priđite bliže! Da vidite vatru koju s neba rižem! Serafina! Šta se dešava? Rocky, Vi ste crvi jedni, bedni siroti. Jer ovu zverku nema ko da ukroti. Reče pajac dok se glasno smeje. Smrt ću ovde svuda posejem. Rocky!
uteknemo. Jesu li mi obrve čitave? Da. Strava! Evo, Pegice, čuvaj za uspomenu! Prvo treba da ga zapališ. Niki! Ljubi brat, podigni mi. Gazda, šta si pokisao tako je? Nakon prolivenog znoja i uloženog truda, raznih skandala i novčanih poteškoća, šta mi napriča? Gospođa Duncan uprkos tome iza sebe ostavlja neizbrisiv trag u umetnosti za buduće naraštaje. Šale je došao u glave. Smiješan kraj za pravu tragediju, ko bi rekao. Kad smo kod tragedije, pogodi ko nas opet snabdeva. Ponovo groblje. Ali ipak, nije isto. Bez tebe. Sjećam se kada je sve ovo bilo naše. Mogli smo nekada čitav konvoj kamiona da istovarimo. Sad sastavljamo kraj s krajem. Pa, koliko god da je loše, Atlase, tako stoje stvari. Vidimo se dole. Mi smo? Horacio? Vrata, pardon. O, samo izvolite. Kakvo je vreme, madam? Da, težak je posao poslodavca. Možda bi ti mogao da pomogneš? Možda, mada bih ja trebao da budem stup društva. Veliki industrijalac. Ugledni građanin, razumeš me? Reče on, sa nosem zabijenim u švercovani viski. Blago meni, već sam mislio da si mrtav. Žile! Zar ne bi trebalo da sviraš na bini? Za koga? Onogarija? Jedino za tebe, Vaske. Da ti serenadišem malo. Pa još koji švercovani viski, možda. I meni bi jedan dobro došao. Viktore? Viktore, ne bih da te deranžiram, ali Šankir mora da izgleda kao osoba koju mušterija može da otvori dušu. Više kao Dobrica, manje kao pogrebnik. Smeji se malo, pile moje. Kuku, uvežbat ćemo to. Pam, pararam, pararam, pam, pam! Uspeli smo, rođaci! Uspeli smo! Tepiha. Čajo! Gle, koga li je to Mississippi izbacio? Mislim, nešto si mi... iznenađena. Roki, pilence, čovjek kad te vidi može samo da se iznenadi i to... neprijatno. Hvala ti! Ovo je trebalo da bude pravi viski. Kako će ovo da nas iznenadi? Pa... svakako te prodrma malo. Bolje je nego... tečnost za hladnjak. Kakav li je to šmek? Udara, nije razblažen, vuče na bure. Domaće je!
Da, nazvat ćemo ga Sunset Rose Cocktail. Sunset Rose koktel? Zvuči sočno. Pojma nema šta sam ja prošla za ovo. Znam ja i tekako. Sofisticiran ukus. Dobro. Znači nije loše? Nikud ne treba. Bolje nego gorki list. Ipak, zar samo ovoliko za sve one pare pile? Ti kao da si se kupao u statku. Pa, mogao bih da ti nacedim nešto iz sakoa. Zatesile su nas neke neskode? Neskodice... A kakve tačno? Malo smo potrošili municiju i... Raskopali grobove. Polamili bandere, poplavili nešto i razvalili dosta toga. Stekli smo malo i neke zaklete neprijatelje usput. Ali dinamit i teška mašinerija su odlično rešenje za probleme. Jel da, kućo stara? Dinamit? Kakav dinamit? A kola su ko nova. Opravila sam ih. Naravno, na vašu sreću, moja violina nema ni ogrebotine. Znam ja da se ti trudiš, dušo, ali ne možemo da kaskamo u mestu i da nastavimo ovako da se... Hoću da kažem, baš smo u nezgodnoj... Džajo! Znaš kako? Sreća naša da si se vratio sa svojim violinom. Svi smo se mi uželeli muzike, koju ne izvodi Džaja. Dobro. Ajmo, klinac. Daj malo da oživimo ovu rupu. Šta bi sa dinamitom i mašinerijom? A da mi pojasniš malo? Živeli Gosan Sabliću? Jeste baš. Živeli. Hajde, dužan si mi ples. Stvarno? Da, odlučila sam. Znaš čardaš? Ne. Pipirevku? Ne. Balcer? Stiskavac? Skoči Miša. Imam dve leve. Naučit ću te. Samo prednju nogu tu i drugu tamo, zatim desno okreneš i tako u krug. Povežite me sa Mr. Zuckerom, molim lepo. Na našu žalost, omeli su nas na putu. Vozilo je onesposobljeno i suštinski veče nam baš i nije prošlo kako je zamišljeno. Da vidim samo da li sam ukračio sve. Neustrašivi krvoločni lovac na glave, mrđen zaklan me pozvao da
dođem da ga povezem? Da. Na kraju krajeva, Mr. Cuker, čini se Šta sam ja da... tebi, tata? Čini se da imamo i nekih većih problema od toga. Kojih, jesi li naščupao frizuricu? Uflikao si u delo. Zapravo jesam, da. Da se vratimo na suštinu. Jedan od naših snabdevača nam radi iza leđa. I to od svih našao je baš sa bedaklijama da radi. To su šeprtlje, privući će pažnju na sebe, a uz sve žandare u gradu... Janković može biti prava smetnja. A ja mogu da zataškam samo deo stvari od ovih gore pre nego što ceo grad krene da bruji. Tišu mi za vratom. Onda se slažemo. Zaista bi trebalo da pripazimo na njih. Dobro onda. Vreme je da svedemo sve pod konac.